Kad je Isus izrekao sve ovo, rekao je svojim učenicima: Znate da je za dva dana Pasha i tada će Sina čovečijeg predati da ga razapnu. Tada se sabraše vodeći sveštenici i starešine naroda u dvoru prvosveštenika po imenu Kajafa. Dogovorili su se da uhvate Isusa na prevaru i da ga ubiju. Ali govorili su, samo ne za vreme praznika, da se narod ne bi pobunio. A kada je Isus bio u Vitaniji, u kući Simona Gubavca, prišla mu je neka žena s posudom od alabastra, punom skupocenog mirisnog ulja, i izlila je na njegovu glavu dok je on obedovao. Kada su to videli njegovi učenici, naljutiše se i rekoše: Čemu ovo rasipanje? Ovo je moglo da se proda za veliki iznos i da se da siromasima. Ali Isus je razumeo, pa im je rekao: Zašto joj stvarate neprijatnosti? Ona mi je učinila dobro delo. Jer siromahe ćete uvek imati sa sobom, a mene nećete imati uvek. Ona je izlila ovo mirisno ulje na moje telo radi mog pogreba. Zaista vam kažem, gde god se širom sveta bude propovedala ova radosna vest, reći će se i ovo što je ona učinila za sećanje na nju. Tada jedan od dvanaestorice po imenu Juda Iskariot ode vodećim sveštenicima i reče: Koliko ćete mi platiti ako vam ga predam? Oni odrediše iznos od 30 srebrnjaka. Od tada je on tražio priliku da ga izda. A na prvi dan praznika beskvasnih hlebova pristupe učenici Isusu pitajući ga: Gde želiš da ti pripremimo pashalnu večeru? On reče: Idite u grad do toga i toga i recite mu. Učitelj pita: Moje vreme se primaklo. Kod tebe ću slaviti pashalnu večeru sa svojim učenicima. Učenici učine kako im je Isus naložio, te pripreme za Pashu. Uveče je Isus sa dvanaestoricom bio za stolom. I dok su večerali, Isus reče: Zaista vam kažem da će me izdati jedan od vas. Učenici su se veoma ožalostili, pa su počeli da pitaju jedan za drugim: Da nisam ja, gospode? A on im odgovori: Izdaće me onaj koji je sa mnom umakao hlebu s delu. Doduše, sin čoveči odlazi u smrt kao što je u Svetom pismu napisano za njega, ali teško onom čoveku koji ga izdaje. Tom čoveku bi bilo bolje da se nije ni rodio. A Juda izdajnik upita: Da nisam ja, učitelju? Isus mu odgovori: Sam si rekao. Dok su jeli, Isus uze hleb, izreče blagoslov, razlomi ga i dade učenicima i reče: Uzmite i jedite, ovo je moje telo. Zatim je uzeo čašu, zahvalio Bogu, pružio im je i rekao: Pijte iz nje svi. Ovo je krv moja, krv novog saveza, koja se proliva za mnoge radi oproštenja greha. A ja vam kažem, neću više piti vina od roda loze, do onoga dana kada ću piti sa vama novo vino u carstvu moga oca. Zatim su otpevali hvalospeve i zaputili se ka Maslinskoj gori. Tada im Isus reče: Svi ćete se vi okrenuti od mene još ove noći, jer je napisano:
udarit ću pastira i ovce će se razbežati od stada. Ali kada vaskrsnem, otići ću pre vas u Galileju. Petar mu reče, ako se i svi okrenu od tebe, ja te nikada neću napustiti. A Isus mu reče, zaista ti kažem da ćeš me se tri puta odreći ove noći, pre no što se peta oglasi. Petar mu reče, ako treba i da umrem sa tobom, neću te se odreći. Tako su rekli i svi učenici.